mora biti. Vidio sam jučer Airlines, baš sam ga jučer pekao. Jedno što nema stabilizaciju, jel da? Pa dobro. Malo Ovo je. stabiliziraš s rukom. Da. Uvijek ti je ovaj nos visoko u zapetu. Ti se repom možeš ga... Može. Ajde, ajde. To je tira. Ja bi ga letio na pol metra jebom u jamače. Može to kući, to je gospodina. Tu sigurno smijem doći do kraja ovoga, ne treba biti. Šta, ja svaki okret moram sve radiš, šera i spališ, ne da ga uspoti. Ono 10 minuta nikad traje. Ali mora biti 4 metara raspon i onda dođeš, onda sam ne skontaš da ostane bez brine, ja sam ovako jedan napravi i ja da, 5 metara od Ne dođe tamo gdje treba. I kako onda prekidam snimanje? Isto na tu tipku. Dobro. A šta trebam snimat? Sad će, pazi. Ajde sad neki preko nas malo. Ok, malo smo se izgubili, ali ja ne znam, neko je ušao. Ovo je bio sad. Čim ti imaš i zvuk tu? Da, da.
Ja ga ne vidim gdje. Pa evo ga Vlado, vamo ispred nas. Aha, evo ga, dobro. Dobro, nećemo više na FPS, slabo ga laže. Gotova mi baterija. Tu pruga, znaš. Da. Gotova mi baterija već. Ajde onda dole. Ajde, još ću jedan krug. To uspori. Ićemo malo dalje, nema veze, ajde. Nećemo. Ima on još snage. Malo jedrit. Ne tamo, dobro je.